Ajde, gledamo video, ljudi. Desingerica i pljugica su se raspali zbog para, baka na finjak. Šiš. Sanjak je onaj pljugica, buraz. Sad, iskreno, ja nisam... Da li su se desingerice i pljugica raspali zbog para? Da ti dam jedan poklon, brat. A, da, ješ me nešto. Ne. Nisam skoro sem tebe i Nevene dobio nešto. Na, ajde da je vežem, ajde ovo, ajde ono, on snima. A, tvrdiš da se ne drogiraš? Ko će u desingerica? Šta radi? Boža da li rađa, brat! Tvrdiš da se ne drogiraš? Ko će u desingerica? Lep. Boža da li rađa, vraćamo na video, današnji gost, čovjek u trendu, čovjek u hajpu, čovjek u jebe se. Ooo, baš dalje. Vazi. Jo, ovo su demoni, vazi, brate. Ne, ovo je ništa, baje, znaš ti šta je ispred bude tamo? Cao, baje, cao. Cao. Ovo su tre godine, cetli i po godine, cetli i po. Današnji gost. Vazi, samo vazi. Desingerica! Pa! Čo, kolada! Zadovoljstvo imati vas u klipu. Zadovoljstvo imati vašu pljevačku šaci. Imam ja bre ovo. Ja da vozim. Tera, nekako mi se ovo našlo u kolima. Hoćeš ja da vozim? E, čekaj, ti pogledaj šta sam naučio, Tera, kako driftujem. Probat ću te, bro, ali ne garantujem da će biti uspešno. Hoćeš ja da ga izdriftuješ? Ne. Da imamo na dis. Ovako. Ne, videli smo kako ga driftuješ, brate, znači... Prvo, prije nego što je slupao onu korvetu, evo, isto tu negde, ne ovde, nego malo tamo dole još, ga je zadriftovo i kako se zove, za malo da udari ovaj vičnjak. Gledaj sam. Ili je čak i udario, brate, ne mogu se sveti. Ide, ide! Sila, bajo, sila, bravo! Vidi ovaj BMW, Tera, da sam ja kupio! To je od čurke, bajo. Vidi kakve druge, lepši si za 40%, liče! Sad ćeš nešto i jebiti možda. Kupljamo za bajs. Ma, šta će mi čišćenje? Tera, ovo je bre, si auto, bre. Cao. Šta imala? Evo, baje, ti si boban. A da podelite? A da podelite? Delimo. Po koliko se deli to na tri dela, baje? Na tri. Na koliko? 33. Aaaa, sila. Nemoj, ljubiš, beži, bre, može još moju klozu, bre. Ne. Šta je crapa, baje? Šta? Fakno, brad. A samo nam reci, je li fair da budemo ono onoliko prvi u trendingu kad su izbacili klip? Je li to fair, brad? A baje, mnogo stvarno, život... Šta je? Život, bajo, nije fair. Život nije fair, život je fuksa, bajo. Bravo, što je najče? Zatvori prozor da me ne šiju u lobanu. A čekaj, gledaj što... Zatvori ove zadnje prozore. A gledaj što si poneo, brad. Zatvori prozor. Pa jakna. Za koga? Za mene? Za tebe! Jer kao da bude moje ili ne bude moje? Pa ne da bude tvoje, moje nego... Napišiš te kare. E, ja sam puno sebi jaknu. Ja sam mislio da i postoji nešto za emisiju, neki poklon, kao ba nešto. Čekaj, odoće mi jaknu! Čekaj, pa ne možeš ovdje dobiješ poklon kako si dušao u emisiju. Dobro, ba, jel mi stoji ovo? Pričaj, gdje da ja mi... Šta neće, baš je dobra jakna. Jes da je preskupa, ali mnogo je dobra. Pa ne, ja sam uzao što mislio da ti baš čuči, brad. Pili plane, baj! Pili... Ušuškaj mi jaknu nazad, povuci je dole. A ne možeš, znači imaš pojas, baj, šta ti je, baj? Šta ti je, bre? Šta ti je? Jo, tebe... Ma nećemo jako, tebe, bre, da cignem prozore, ali... Ovo je bilo... Da se vidi da imamo! Malo često da imamo... Da se vidi da imamo! Ali ja tebe želim da pitam. Jao ljudi, u sredu registruje moj auto i onda, brate, posle toga ću negdje da vidim da ga odvezem, da mu zreknem stage i da mu poskidam sve filtere da seva. Brate, pošto je ovako malo informativna emisija... Tako da ide i taj video uskoro. Buraziru, odakle si se ti... Nikog ne zanima, ali dobro. Stvorio, kako si došao na scenu? Kako si došao na scenu? Odakle si se pojavio? Kako si se probio, Tera, u rekordnom roku na estradu, na scenu? Svi te znaju, svi te vole. Kako je došao od toga, Buraz? Šta te je naterao?
Pa Bajo Beda i Sirokinja. Šali se, pa ništa, ratero me. Neki čudni Bajo zvukovi u glavi, neki svoj gas koji ja to čujem. Razumeš, oni neke demoni, frekvencije. Ja. Da, neke frekvencije koje ja čujem, koje možda drugi ne čuju, Bajo, i onda... Sad se tek otvaraju još novije vizije i novije kavere. Jesi vidio ovo čokolado? Čokolada! Nade Singerica kanalu! Kanalu, Bajo erotika, Bajo... Bajo. E, ali nećemo ono čokoladu, stani. Ti pišeš tekstove, ti... Kako je samog sebe blurovali. Kako je facu. Radiš muziku, ti sve radiš, jel ta... Sve sam se ja, Bajo. Sve ja, ceo gas. Melodi, pevanja, muziku, tekst, pesmu, celu, Bajo, ono, sve. Sve ja, sve drago mi desnici, Bajo. Da, ja sam mislio da legit ti neko radi, misli, ne, a sarađuješ? Ne bi radio muziku. Sarađuješ ne, nekad? Ne bi radio. A Napoleon je recimo radio Mene li Buckura? To smo radili ja i Napo. Ti zajedno se radi. Znači, lupam Napo. Ali imaš saradnje nekad sa nekim da tako... Pa ne znam, na primjer, za Libockura, na primjer, ne znam, Napo dobije... To je moja mija pesma, Tebra. Da, ja da, sam, bomba, bomba. Ja sam Tebra, bio sad, pozoru, primjer, ti si ret. Napušiš se ret, dukare. I čujem Burazeru bez zajebanja, i čujem Mene Libockura, na prvo slušanje. Od druge tvoje pesme mi treba par slušanja da se zaozom da krene da me... Na da, fiksi, radi na majmuna, na majmuna. Razumeš, da? A ovo Tebra, jednom sam čuo, Buraziru, jednom sam čuo. Ali vidiš, na primjer, tebe je uradilo odmah na majmuna, a na primjer, krvavi naši neki fanovi su, brate, hejtovali baš Libockura do trećeg, četvrtog slušanja, razumeš? A naš goć nije pogledaš kako sam ja reagovao na Libockura. Aj, aj. A mene Libockura, šta o meni ti misliš i tako to? Mene Libockura, samo da pijem još ovu noć. A mene Libockura, šta o meni ti misliš? Šta? Šta? Mene Libockura. Šta radiš, baka? Šta o meni ti misliš i tako to? Sad se mene Libockura. Ja ovo mene sad kopira sa tvojem, ovo sam ja radio, druže. Pre nego što je Despić ono blow up ovo, brate. Samo da živam još ovu noć. Noćima plačeš, lištiš nego prozore. Da, da. Al dobro znaš da guljo nale više ne može. I nemoj vaca biber džabe trošiš ne. Jer ruže ja viću. Evo ga majka prasi, Despić. Ti se, ovo je za mene loži. Pijem i da trošim, da se Lara, ej, spela sam spremu. Najbolje sukriću da vozim, dok viski mala toči. Ljudi kola razbiću. A mene Libockura. A mene Libockura. Ovaj deo kao novi član De Singerice i Pljugice ja, sad će biti De Singerice i Baka Prac. Ali mora Bajo da bude De Singerice i Baka Prac C. Brat, smo normalno, neće sigurno S kao te, bra. Znam da kurva pare lovi, mene jako skura boli, sve ti pare sve ću da ti dam. A pojte njega kako se on uživi, on kao da snima spot. Pare kurva kurve belo, tvoje mokro gola telo, sa kurvama ću ili sam. A mene Libockura, šta u meni ti misliš i tako to? Za se mene Libockura, samo da šivam još ovu noć. Sleteli smo s puta, slupali smo auto, ne znam i des. Sleteli smo s puta, bebo? Da, Bajo. A kako se, kako je došlo toga? Malo si ga slomio u krivinu? Ne, snimali smo Bajo spot za Đuskavac u Crnoj Gori. I onda Bajo, kad smo završili snimanje spota, ja sam krenuo ka Beogradu uveče, fazon ono, nešto baš brda kasno, i ispravim krivinu, ono, baš i krivinu. Tu svi živi izleću, ja samo što sam izleteo, ono, ja sam rekordno izleteo, znači, ono, leteo sam, Bajo sam. Brat odradio GTA skoko. Prvetno bukvalno. Ima je u spotu, ono, vozimo je sve, ceo gaz, Bajo. Da, gledao sam tera, baš, baš ono. Izleteo si s puta. A ono gde vozi, gle! Ja ovo nisam izvalio, ja sam mislio kao da... Pozimo je se. Da sedi negde nazad, da nema nas da sedi, a? Pa da ga... Evo ga, vidi ga, ko je Ligi da slab.
sera, da, baš, baš ona. Izleto si s puta, preživeo si. I to jedva, pa je, ono, imao sam, pukla su mi pluća, tad... Ovde, I ovde, nastupo... Tera, ovde je stvarno ko Liginja Slav, ima neka epizoda Liginja Slav, da, očare. Lignoslav sa takvim cvajama, brate, onako neki disco kao neki vibe, pa znam. Pa sve ceo gaz, ba. Da, da, gledao sam tera, da, baš, baš ona. Izleto si s puta, preživeo si. I to jedva, ba, ono, imao sam, pukla su mi pluća, tad... Ovde, I nastupao si ta tebra. Odma isto veče sam, isto veče. Isto veče, isto veče, isto veče, isto veče, pukla mi ovde grudna kost. Ima ček, bajo, ima intervju tad na hajpu, ja dolazim, ono, po, ja nisam ni znao da mi je pukla. Seba, ali TikTokovi tada. Da, da, da. Gde su čale? Da, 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 jeziva, jeziva. Pukla mi pluće, ja idem, ono, posle nastupa trpam led urgentni, sutra nastup trpam led urgentni, prek sutra urgentni, bajo, ono, svaki dan urgentni. Na kraju ja vidim, bajo, da nešto nije u redu, da ga lomim jako, ali da sam u problemu i onda odem, brate, na CT. I pokaže mi CT, imam snimak ono baš, kako mi je pukla grudna kost. I tako sam, čak tad sam otkazao, bajo bio jedan dan nastupe, sve kao. Bukvalno sam jedan dan iskulirao jedno popodne u vikendici kao, ma bajo, ja moram ovo da radim. Bajo, razumeš, ja je krenuo... Tero te na mafiju, a? Da, teralo me na majmuna, bajo, jako. I onda sam išao, bajo, sad... Yeah! I sad ne znam, to je zaraslo, ne, navikao sam, bajo. Imam tu to. Svaka čast. Jel mogu da pipne možiljak? Može. Ujebate, ludilo, ludilo! Ovaj klip nije mogao da prođe da Desingerica ne dobije poklon od mene. Da li je to patika da udara ljude po glavi? Da li je to Rolex ili je to možda pistać, bajo? Čuo sam Desingerica, da sam... Muđa, o... Ja se kule, la... Šta? Možda pistać, bajo? Čuo sam Desingerica, da sam... Muđa, o... Ja se kule, lati... A, duet sa nekim, aha. Koji hit? Planetarni hit, brate. Ludilo. A bomba je, realno, realno, ne, drugačije, ne, baš, dobro, baš nešto dobro. Drugačije. Ali, brate, samo nešto da te ja pitam, ako mogu. Ajde, brate. Ajde, ajde. Pa nema, liče, lik mi, halo, krenuo u iCloud da mi skena, liče si bolestan. Dobro, bajo, meni nikad ništa nije procenilo i onda mi ono. Ajde, bajo, duet je, bajo, duet. Brate, svaka čas. A vidjet ćeš tek spot, brate. E, a sam mi reci jednu stvar, brate. Šanjak je onaj pljugica, buraz. Zašto? Pa ne znam, Tero, šanjak je. Mala drama za klip, kao. Nek, ne. Sad ozbiljamo, bez drame, bez z***anja. Došlo je do raspada vašeg, znači vi ste... A, to, za pljugu? Vi ste krenuli zajedno, Desingerica i pljugica, sada ti... Gradiš, ne gradiš, ti si skradio karijeru, to nastavljaš svoju da, karijeru da kao je, Desingerica, da. Kao solo izvođač. Vas dvojica ste mi ono do jaja spojali, jednostavno se ti previše izdvajao u toj priči po meni. Pričao sam ja ovako terama, a ova neće traje, mislim, teško da će da potre. Kao neće da traje kao ja i oni ili kao... Ne, kao, ne, ne, prvo sam mislio da neće da traje tu ošte, ćete da ono gledajte. Jedna pesma i sve, moraz, razumiješ? Da, da, da. Evo sam vidio, jedna pesma, druga pesma, treća, četvrta, i kad izašao, mene libo skura, ja sam imao fuzonu, tera, o, imaju, rade, osim, gaz, imaju smisla, te vrat. A kako je došlo do raspada? Zašto ste se razdvojili i kako je došlo do... Gledajte, molim vas, setup u autu. Gaz, imaju gaz, smisla, gaz, te vrat. A kako je došlo do... Jadna je osmica, brate, vidi ovo. Raspada. Vidi ovo šta uradi, čovjek. Gledaj šta uradi. Ovo je inače setup YouTubera koji ima 2 miliona 270.000 subscribera i milione od Vavade. Brat, selo te povlepi kameru ovde za... A što... Šta je ovo, brat? Jel prelepio one i ekran i sve? Ste se razdvojili i kako je došlo do raspada? Šta je dovoljno toga te, bra? Pa... Jel zbog love, priznajte, bra? Nije, da li, ne, ne, ne. Da li su se Desingerica i Pljugica raspali zbog love i zbog para? Da je zbog love, bilo bi ono to onda generalno odavno bi bilo ono... Odavno bi ja onda to pustio niz vodu, tu priču. On treba da opet prati... Koliko random moment. Bilo ono... Odavno bi ja onda to pustio niz vodu, tu priču. Mega random moment, iskreno. On treba da opet pravi svoju neku karijeru, svoj neki pravac, nešto, da ne bi na neki način opet ja nekim svojim tim stavima, razlozima i to uticao opet na njegovu karijeru i ostalo, i to je opet između nas, tako da, ovo je najbolja opcija, eto. Generalno, vi ste zajedno se krenuli, ali kako je prolazilo vreme, izbacili ste pesme, tvoj nastup javni, njegov nastup javni, razilazilo vam se, posmatrio to kako pa, treba da imidž ono, bude grupe.
da, teško je ispratiti mene u tim nekim stvarima i... Ti si kao neka glavica, šta? Pa nisam Bajo, ja sam glavica Bajo, ja to, ja vodim Bajo posao na način koji ja smatram da treba se vodi i na način koji je uspešan, to je to. Ti te imaš, stvari idu mnogo dublje, onako nekako. Ti imaš nekako sliku kako hoćeš, te imaš svoje... Da, ali to najmanji problem u celoj priči, ima tu mnogo dubljih drugih privatnijih problema koji se ne tiču toliko para i onda na kraju se dotakneš i para, posle svega. Ja sam eto otvorio 5% sebe kad je bio onaj već javni problem i ostalo i posle toga sam u principu stariji sam, zreliji sam, ja znam da on treba opet nešto napravi, uopšte neću da ta naša neka slamanja utiču na njegovu karijeru ili nešto sutra, jer nema potrebe, to je između mene i njega. I to su neke naše, da kažeš, stvari, ono kao, bili smo zajedno, raskinuli smo Bajo i razumeš, to ostaje opet eto u kući između nas i naših menadžera. Ovo je veći raskin od Vojaža i Breskvica. Da, da, da. Ovo je tako da ostaje to između kao nas i naših menadžera i to je to, on ima neki svoj pravac sad gradi, vidjet ćemo, never. Jel zna neko koji je ovo komplet Desingerice? Vjerujem da će to da ispadne loše. Baš dobro izgleda, iskreno. Imao dobrog mentora, ono, zato. Iga, baj, da budemo, kao, imao dobro. I ovaj Bakin je brutalan, Dolce Gabbana, mnogo je dobar. Dobrog mentora. Dolce, Dolce. I se na kraju, eto, dana, ono, koliko uspešan. Nadam se da ćemo obojica biti uspešni u tim solo karijerama. Na kraju dana je bitno samo da bude zdrava priča, brate. Zdrava naravno, priča naravno, do kraja naravno, i čao te, brate, da se ne jedu govna pretera. Naravno, naravno. Jel tako, brate? Sad ćemo pustimo prvi put čokoladu, jer čokolada sad dok se ovo prikazuje, Bajo generalno izašla. Da. E, a znaš ono pesmu Ana Lazarević, čokolada, to! A ne znam, Bajo. Opa sam namršten, pogled hladan ko kanad, stari čokolada. Pustimo! Čokolada je opet, sve je drugačije, Bajo. A mogu ja, brate, da ti dam jedan poklon, brate. Jedan poklon, ajde, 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 jedan znak ajde, pari. Ja volim pohvane, Bajo. Čekaj. Ja volim pohvane, meni niko nikad ništa ne poklanja. Brate, pošli ti divljak, moja... ja ti uzim jedan G-Shock. Bude ti jedan G-Shock. Spakovao moje Rolexe u G-Shock 1x1. Ti si tako dinamičan čovjek. Pa je to... I se videli smo tamo na onom delu, viš, onda nema sat, a tamo je onda u intru imao sat. Slike, Bajo. Mislim da je isti kao Bibin. Ne. Zato što si ti nekako onako dinamičan momak i voliš da udaraš sve okolo, nisi mi baš ti za neki ono, neki film poklon. Šta, ja nisam okay, za pušenje k***ca, nego sam za plivanje pod vodu, Bajo, to ide pod vodu, koliko se ja znam, taj sad. Kome je... Ko evo ti, je? Vrate, G-Shock. Dobro, hvala, Bajo moj. Evo ti, vrate. Još da naučim da gledam. Baby G-Shock, ovo je baby G-Shock za te. Dobro, bombica, Bajo, bombica, hvala ti. Srećan Slava, srećni G-Shock, srećan G-Shock, Bajo. Debra, da ga montiram, hoćeš da ga montiram? Ajde, ajde, da ga montiram, Bajo, da vidimo ono... Jer ovo kao neko pušenje k***c u tim satovima, Bajo, nije. A, ne, to ti je ozbiljan sat. Znači, znači, ono, je k***o konja ovdje. Je, jeste, za sirotinju nešto. Ljubi da me ješ ko konja, Bajo, neću to... Nije, tjero, veruj mi to... Mislim, nisam ja kompleksaš za te stvari, ali ne, ono... Ludilo, to ti je ludilo. Da, znaš, ono, ne, baby G-Shock, brate, nose samo ozbiljne glave. Taj, to što ti imaš, šta je to, Bajo? Ovo ti je Marolex, to je sranje, te. I to sa depoa nešto, ono, i ljupom. Da, bižuterija, Bajo, bižuterija. Ali meni je ovo u plastiku, Bajo. Jeli, mene koji je, Bajo, meni plastika, Bajo. Tebi, a gledaj kako... Gledaj kako stoji, pokaži ovo, Tera! Pokaži ovo, Tera! Što znači dobro izgleda, iskreno. Burazeru! Kakav pušač! Kako ti je leglo, ej! Kako ti je leglo, Tera! Ovo ti može ti pokaži koliko pušanja k***ca si odradio. Da. Ne, jedino mi se, ovo mi je bomba što je poklon. I cenim ga kao poklon, razumeš? Ali ne cenim što si pušač k***. Hoćeš, aj pusti čokoladu, Bajo, baš da čujemo, Bajo, šta? Ali zapravo sad ide pravi poklon, te bra. Lažiš. Jedan sat za mog brata. Ne lažem, nalažem, brate, znači. Zeraš. O, svinja kupila Rolex, alo! To je jaja. Ali je fake, ovo, ako je fake, može. Ne. Ja sam fake. Debra, Baby G-Shock je bio prank, mali prank, ali ga zadrži svakako, meni ne treba. Ne, bomba, Bajo. Ne, to ti je onako za ronjenje. To je za bebu pistač, buraz. Čekaj, ne meni da pokaj. Beba pistač da se ono izgasira sa G-Shockarom. Da, za nju, za nju. Što? Čekaj, prvo da vidi publika, pa ti.
Jer to kao, pravi kao ili kao fake sa papirima ono pet glava? Ne, sa papirima full sve, brate, pravo original, kao, pravo. Ujebote! Da, ješ me nešto. Ne, seri, ovo je još bolje od Bibinog. G-Shock. Fokus kamero. Veći, majo. Nije dobar. Te, brate. Ovo je sličan mom što mi stiže, nadam se, decembra. Čelik zlato, Submariner. Dobro. Submariner. Znači to isto ide po... Imaš, brate, karticu 2000... Sašta je moje bolje, da. Pravo je, te, brate. 2023. godište. Čekaj, napravim baje mesta od G-Shocka, baje da, im, da može stane i ovaj Roy. Dobar sat, lep, brate, baš. Vidi ovo, baje, pušenje. Te, brate, reci ovo. A čekaj, znao sam će tebi da čuče čelik zlato. Nosiš, tebra, uvijek crnu majicu na nastupu, tako da ti taj sat ide u svoj styling. Dobar, dobar. O, si ga, tebra, ljosno. Bio sam ga za šlajmanje. Osama si ga ljosno, burazeru. To ti je ozbiljna čuka. Ozbiljno? O, tebra, pa što bi ti dao, ne znam. Ti si dva sata spominio kad će ti ta dva stići srećeti. A jebi ga, brate, Rolexe, razumeš, ja ne kupujem. Ovo baka što uzima, plaća ih mnogo više nego što bih plaćao kada bi čekao, razumeš. Ja sam naručio, evo ovaj stani, sad ću ti nađem sliku. Ovo je novi model koji je izašao ove godine i naručio sam ga pre jedno 4 mjeseca, tako nešto. Moram samo kameru da... I rekli su mi da treba ono od 4 do 6 mjeseci da stigne, tako da očekujem... Nada se, bilo bi dobro decembra da stigne da u toku sabata odem da ga pokupim, to bi bio gas. Ali naručio sam, evo ga, ovaj. I njegova cena, ako ćeš da ga čekaš, zato što je jebi ga nov, je, kako se zove, 17.800. A ako hoćeš odmah da ga kupiš, kapiram da je ono dosta više jebi ga. Tako ti je generalno skoro za svaki rovi. Ali ovo je stvarno dobar, brati. Bolje od Pepsija, iskreno. Ja stavio i Pepsi, ali za Pepsi je baš ono komplikovana situacija, jer jako puno ljudi naručuje Pepsija, zašto je jako tražen model. I ti dok dođeš na red ima da ga čekaš jedno... 3 godine, fazno. Ljudi ga čekaju od 3 do 5 godina. Ili ćeš odmah iskeširaš ono 20-25 hiljada i ne znam ja za koliko ono može da se kupi i da uzmeš odmah Pepsija. A inače košta fazon 11. Ako ćeš da ga čekaš. Ne šta je fora, baje, ja imam drugara, ono, baš dobar drugar koji mi ide kao i ono, radi mi obezbeđenje, ide sa mnom svuda, brate, i to. Pre svega smo drugari... Baš lep sat. I pre nego što smo ušli... 17. augusta si ga poručio. A šta je septembar, oktobar, novembar... U decembra će biti tek 4 mjeseca. Priča ono da je meni to kao potrebno. I on baš voli te satove i to, i on se razume u to. Ja nikad nisam kapirao, on meni priča. Brate, sat, znaš, ono 20-30.000, 50.000, neko ono... Ja ono u fazonu, baj, uzmem telefon, liče, pogledaj moj telefon, brate. Uzmem telefon, vidim koliko je sati. Liglas i iPhone, onaj pokojni, burazo, razbijem, burazo. Da, nikad nisam kapirao kao ovaj gas oko satova, a vidim da i ti to voliš, brate. Ja gotivim te, bra. Viš, ovo ti je neka malo ozbiljnija čukica. Znači, to je ono... Toliko ono. Nismo dobri, kao toliko nismo... Bićemo. Je, ovo je prvi baje sad da ja imam sad, iskreno ti kažem, ono... Prvi? Da. Da, ja to ne koristim, baš mi drago. Volim ja poklone, pošto generalno ono... Volim nešto, ja! Ponekad mi nešto... Volim ne, ja poklone! Imam G-Shock za tebe, baje ono, ceo gaz. Evo ga, Ženoleum. Veliki pozdrav za klip od Ženoleuma. Šta misli Ženoleum o satu? To je za mene. Ne. To za mene. Pojedi. Dobar gaz. Ovo je za tebe. Ovo je za tebe, ovo je crni. Ovo je baby G-Shock. Da. Ovo je neko ošenje raca. Ono, nešto baje. Kao zašak i čelik zlata. Ja bi ovaj tamo, onaj sa zlatom. A znaš, ovo je kao, ono, baš gasne, no. Prelepo. Hvala. Ako a sad kakav je? Ženoleum, s Bogom ti želi muž tvoj. Hvala vam puno. Ne, kao, sad si nezovo, sad imam Rolex. Da, brate. Do jaja gaz, ne mogu baje da nosim ovaj G-Shock, osjećam se, brate. Što onda nešto neko ne zainteresovalo, ono preko kurca se javila, kao. Dobro, kao. Dobar je. Hvala puno.
Aj sad pustite mu pičku materin. Mogu ono... Završite sa snimanjem da idem kući kod bebe pistać. Jeftino. Ne dozvoljava mi ono... Pokvario sam ga, Tevra, pokvario sam ga! Ako ti stvarno sviđa, baš mi je drago što ti se sviđa. Tebra, kažem, u fazonu sam bio... Pogotovo mi je drago ono što fazon iskuplja, ono, 5-6 glava sigurno, ono. Taj? Da. 5-6 glava. Ovaj sat je... Po nekoj mojoj proceni... 12.000. Skupio 5-6 glava. Koliko? Ne gledaj, ja stvarno nisi. A dobro, neću da pitam za cenu, ali znam da je ono neko pušenje to ono, iskreno. Pa, brate, petocifren je broj. Je, čekaj, jedan, dva, znači može da bude... A dobro, da. Petocifren broj, ali, moram priznam, petocifren broj, ali nije preko 20.000. Ali petocifren broj. Neka, ono... Sad mi se još više sviđa. Hvala. Mogu ti popušati. Nisam skoro... Između 12 i 15 bi ja rekao. Tebe i Nevene dobio nešto onako da... Baš je drago. A stvarno se neće, baš mi je drago te. Ne, majke, majke me baš... Dobar sad, baš. I što neće, lepo mu čuči. Taman kad sam pomislio da ne može luđe, lik se popeo ono na BMW-a, počeo skače po njemu kad sam pustio Mercedes-a. Dujica je apsolutni komerc i vozi 200, a ovo... Kako me sad zanima ovaj duet, brate, sa kim je? S kim može da snimi duet da bude ono apsolutni komerc i da bude baš dobar? Evo te može se s bilo kim, legit. Ti brate da ti... I da ti spomera u glavu i samo... Jeste. Da. Spot Baja da vidiš. Mene zanima šta je tebi ja u razeru znam... inspiraciju za spotove. Koji tebe demo... Sa vojažom. Sa Nućijem. Oni kidaju... Sa Breskvicom, zamisli. Breskvica, mleko i Desinger demon. U burazeru. Tebra, koja je kombinacija, a? Sila, ja ne znam, ono, mislim, Nevena jebiga nije za te stvari i malo se ono, ona tako naljuti, ali mislim, skapirat će zašto, ono, stvarno je malo, ono, malo mi je spot onako hardcore. Da. Čukala spot i hardcore. Da, ba je, baš. Baš, a? Ja ću na live-u da reagujem na čokolada spot. Ajde, baš me zanima kako ti, ali ba je, vidi. A koja je ti inspiracija za spotove? Nema, mi... evo, hoćeš da kažem, znaš kako ja pravim spot? Znači, ovaj dečko što mi sad snimao spot, ja ga zvao u ono, u fazonu, aj, dođi ba, to je bio ponedeljak, ja sam već bio dobio upalu pluća polako tu. Dobro, okej. Okay. Aj dođi brate, kao do, ja tamo završavao mix master za čokoladu. Maxter? Da, dođi do ovamo, zvao brate miksu i to, aj dovedi neke drugarice, vamo tamo. Ovaj Bajo doveo brate dve drugarice, džabu, ja Bajo havari. Znači, kreću demoni mene, a Nevena me gleda s terase oči da... Znači, repetira glok, moram. A ja ono svašta radim, ližem, ono, havariju pravim, znači strašne stvari, ba, iskreno. Ovim putem bi želao da se izvini Neveni, jel tako? Da, da se izvinim na pretrpljenom... čemu, ba, jel... Stres, brate. Stresu, ba, jel... Veliki stres. Da, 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 tako da, dolazi sad Džom i ovi, brate, za osvetljenje i to. I sad seli Miku mene u vikendicu ispred, kao, on kao, pa Dora, šta ćemo? Ja kao, nemam pojma, aj, uđem unutra, ja kao, aj tu kod kamina, ajde da je vežem, ajde ovo, ajde ono, on snima, vrište, brate, ono, ljudi, znaš, ja to odmah postavim. Aj gore, brate, da je okačim na plafon, ajde ovo, ajde ono, znaš, to sve u trku, ja smišljam, sve u trku mi, ono, dolazi, pa, brate, PVC folije, ono, pa, brate, ajde je vežem, znaš, ono, ceo gas. Prisije. A tvrdiš da se ne drogiraš? Tvrdim, baja, hoćemo da pišemo, baja, hoćeš da pišemo? Da, ajde, hoće, stavljamo. Ja tebi usta, ti meni usta. Reci koji gaz, baja, a? Sad ću dobijem deformitet ovako da idem, ono. Da. Ovako ću da idem, baja, razumeš, ono. I stalno ćeš kao da sad trljaš glavu. Ne, ali, ne, ne ovako ću... Stalno trljaš glavu. Ne, ovako ću, ovako ću se trlja, znam stav, baja. To ja sad radim, jedno stvarno se probi brada nešto. Gledaj, da kucnemo te, bra. Crkla je kamer. To više ličim žensko. A šta, zato što ti hoćeš da biš? A što si naopako stavio? Ne kvar? Znam, nije naopako. Jel naopako? Kako je ova deva? Zna, luda je ova deva gleda. Gde za mene, gde za...
Znaš što stavak stavio? Nije naopako. Nije naopako. Jel na? Moj brat. Opako. Stavio ga naopako. Kaka je ovo deo? Pa luda je da vam treba gledam. Gde za mene? Viš ti kaka je ovo to šta ti je žensko? Znam je ovo čak. Jel ti pričaš na sada? Sam pisao sa covek. Čoveka. Razočarao se. On? Ili, ili bak, on. Ajde prisutite, ajde, ajde, može. Čekaj, čekaj, tako, možda nam, mi. Sprednjem, sprednjem, a? Igor što je krenut da vrišti liku, zašto lik misli da će Igor da ga slika s ovom kamerom i kao da mu pošalje, da mu da sliku. Čoveka. Razočarao se. Gledaj, gledaj. On? Ili, ili bak, on. Ajde prisutite, ajde, ajde, može. Čekaj, čekaj, tako, možda nam, mi. Sprednjem, sprednjem, a? Evo, vera. Hoćeš još? Ajde, ajde još. Ajde, ajde još, vidim da se bajaju cami. Viš, vi Rolex baš što sam uzao, a? Odnosno nisam ga uzao, dobio, dobio sam dobio. Ga. Ne mogu kaže da sam uzao, brate, nego je to makina. Ale, maka što je uzao Rolex. Vidim ti šta je ovo. Sila. Sila nebeska, brate. Ja, sila. Lepo. Šta? Šta gledaš, pa? Sila nebeska, brate. Što li pogledao? Lepo, lepo, sila. Lepo, lepo, lepo. Šta gledaš, pa? Evo, pitanje te, bra, zašto, brate, prozivaš ljude koji voze BMW-a, a ti voziš BMW-a, bura, sami to, bra. Kako prozivam ljude koji voze? Ako vozi BMW-a, u kući si dobio bar dva narkomana, brate. A, pa jeste, ba, ali ne prozivaš, brate, to a čekaj, jel to ovaj neki gaz, to mi to rejte. Kad kupiš BMW-a, ti si u kuću dobio bar dva narkomana. Znači, on je ravnopravan član porodice koji je narkoman. Ajmo sad na Mercedes. Panika, panika, njere sile srka, mala neće bilo šta, ali hoće u Mercedesa. Ja hoće u Mercedesa. Pekita tetna, zamenjaš na pravi mesna, molim me za ručak, nisi gladna, već si besna. Vidi ga kako je lud lik. Nisi treznani. O, kupa ga. Panika, panika, cijele sile se ka, mala neće bilo šta. Ali hoće u Mercedesa. Ne, ova pesma, vidi se da mu je ova pesma omiljena, vrat. Ova pesma ga odradi na majmuna 200. Znaš, i druge pesme ga rade, ali ova ga pukne uvek ono na emociju. Ja u kamaru, hoće u Mercedes, neće na karu, ali hoće u Mercedes. Neće na karu, ali hoće u Mercedesa. Uuuu, ja sam te naštelo ovo, Bajo, a? Druže, naučio ga da bude gas. Eci, koliko naučio sam napredo. Naučio sam te, Bajo, ceo Mercedes. Znači, iz originala, ali hoće. Ali hoće u Mercedesa. Znači, jezivo. Brate. Ovo je divljina lik, Bajo. Ali, a vi? Kako? Kjega? Alo. Kako je ovo vriže? Alo. Alo. Koliko je? Koliko sad? Pa Bajo, tek treba da naučim da gledam na Rolexe, ja znam da gledam na G-Shock. Ovo je malo lakši klip, Bajo, ne budem,
Treći, četvrti, peti. Čisto da se ispuštuje gaz, ba. Pa je mnogo jasno. Da se ispuštuje čokoladica, kapiraš, ba. Čokolada. Ne znaš tu pesmu? Ne znam, ba. Mora da mu pusti to, brate. Mora da mu pusti Aninu čokoladu. To je bilo... Anina čokolada, druži, ima 19 miliona pregleda, pa vi vidite šta ćete s tom informacijom. Gledaj ovo. Hapapatakataka. 19 milki, burazeru. Sti lud. To, za ovaj video, ja se nadam da vam se svi da lajkujete ako jeste, ako nije. Dobro, ovo je jedan bajo od normalnijih videa za primjer. Verujem da ste mi svi. A pogledajte moj naslov! Pusti moli šećer pa... Pada, pusti moli šećer pada, budi moja čokolada. Ko da sam znao, brate, da će i baka da ga ono... Da, klip. Zapravo sam i znao kao zašto sam video pre, šajem se, nisam video. Da, baš mi se video, bajer. On napravo zna koliko milki ima, zašto sam veliki Ana Lazarević fan i znam svaku njenu pesmu i najviše me motiviše, ona nikad ne odustaje. Klip, sad sam ušao u svet satova. Svet čuka, pohvario sam te, rekao da si bio skroman momak. Da, sad sam divina. Sad si ga srčio. Sad sam divina. Subscribe-ite se, postajte. Dobar video, naš. Unuka, najveća institucija na Balkanu, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao. Ujebote. Hoće ja da... Kad pre 7000 lajkova i 42000 pregleda, druže, ovo ide na prvu trending, jako je se. Šta, kakav je trending? Gde? Ma da, tu će negde biti, vrati. Ajde, čujemo sad original čokolada.